Hvala, mi ćemo dobiti nagradu, sigurno. Volim emisije kojima se može psovati. Želim zahvaliti svima. Želim svima zahvaliti da miru svijetu. A to oni ne kuže zato što vi na engleskom ono kao psujete. E pa da, a, pa to je kao, kao, to je fora. To je super. Ali da ti ne ponavljam da idemo na satelit. Ovo ti ide još na satelit. Onda kuži, oni kuže. E, oni kuže. A zašto se oni gleda, ono, ono kuže. I naš ko još? Josip kuže. I Josip kuže. I Josip kuže, da. Kuže pravi. Kuže dobio žuti karton neki. Ali dobro, nije crveni još. Hvala vam što ste gledali Glazbenu zonu. Hvala tebi, Bobi. Hvala vama, Nana. Hvala tebi, Nana. Nadam se da ćemo, da, i tebi, naravno, isto. Da. Nadam se da ćemo se još družiti, ono da ćeš još doći tu s nekim albumom novim i novom nagradom i tako dalje. I ti da ćeš se nabildat. Jednog lijepog dana. Jednog lijepog dana, da. Dvije uzmi, obje. Češće, samo to je već moglo biti. Bok, ljudi, vidimo se sutra. Bok.